Veliki pozdrav svima, legende moje drage, i nadam se da ste mi dobri. I danas za serijal Sviranje kurcu govorimo o ljubavi. Ljubav, ta famozna reč. I morat ćemo malo o temi ljubavi da prodiskutujemo kroz jednu rimu i naravno moju pesmicu. Pa kaže ovako. Ljubav je jaka, lepa, ali teška reč, strašnija nego pravi bokserski meč. Ko se u ljubavi opeče, zajebano boli i u srce peče. Nekad ljubav ne jade, pomogne i rakija ljuta, te se žena naljuti pa bude udrvljena i kruta. I oj što volim piće od te plave šljive, kad mi lepo rodi pored moje njive. Još kad nema šećer i kad se opeče, mili Bože, napiću se kao meče. Rakija je prirodna lepota i sa njom pevam visoko C, to je divota. No žena ne da i mnogo mi kenja, kaže razvešće se ako moj život ne počne da se menja. Jebi ga. Volim si domaću i opečenu rađu, al mora je batalim da mi žena ne ode kod komšiju badžu. I evo, nadam se da smo malo pojasnili temu. I nastavljamo naravno sa još par žestoko debilnih viceva, koji idu ovako. Prvo jedan onako za prijatno popodne. Jel znate šta kaže Fata? Kako da mu ne dam kad zna da imam? Sad ovako jedan malo teži. Koja je razlika između grčke i srpske tragedije? Da li možda znate? Pa grčka se zasniva na mitu, a srpska na mitu i korupciji. Nažalost. Muva Zemunac devojku i kaže joj: i šta ono beše studiraš? Devojka odgovara: režiju. A Zemunac je: opa, znači ono, struja, voda, komunalije. Jer znate šta je to brak? Brak je kada dvoje ljudi zajednički rešavaju probleme koje nikad ne bi imali da nisu u braku. I to bi bilo sve za ovaj klip i za današnji serijal Sviranje kurcu. Budite mi dobri, živi i zdravi, čuvajte mi se ljudi, svako dobro vam želim i slušamo se ubrzo u sledećem klipu. Ćao drugari moji.